Sporazum o strateškoj saradnji u oblasti energetike sa SAD-om potpisali su juče u Vašingtonu ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić i američki državni podsekretar za ekonomski rast, energetiku i životnu sredinu Jose Fernandez. Srpski i američki zvaničnici objasnili su da je reč o sveobuhvatnom sporazumu koji se odnosi na različite vrste energenata i izraz je političke volje da se saradnja dve zemlje produbi na nivou vlada i privatnog sektora. Sadržaj dokumenta, međutim, nije objavljen. Energetski ekspert Aleksandar Kovačević je u studiju. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. Probajte odmah da nam objasnite šta je značaj ovog dokumenta samo po naslovu, kad čujete potpisan strateški. Da. Verovatno dve bitne komponente. Jedna je proces, procedura, kako se uopšte vrše transakcije kupovina, investicija, kreditiranje i tako dalje. Drugi proces je aspekt pristupa najmodernijoj energetskoj tehnologiji. Zašto vas to pitam? Zato što su se odmah pojavila su laička tumačenja. Jedno kaže, aha, sad će Amerikanci da dođu ili će da grade ovde vetroparkove, a drugo kaže, ne, cilj ovoga jeste da se Srbija oslobodi zavisnosti od ruskog gasa. Je li to vama deluje da je jedno i drugo tačno, da ništa nije tačno? Pa i jedno i drugo i ništa istovremeno. Ovde se radi o tome da to u velikoj meri zavisi od nas. Znači, vrata su otvorena, pristup najmodernijoj tehnologiji je tu. Amerika je zemlja gde je razvoj energetske tehnologije jako brz, vrlo napredan, daleko iznad onoga što mi znamo, kolokvijalno ovde u Evropi. Ne radi se samo o, ne znam, vetru, solarnoj energiji, gasu. Radi se o nuklearnim energijama, radi se o termalnim energijama, geotermalnim energijama. Radi se o čitavom nizu ozbiljnih energetskih tehnologija u samoj električnoj energiji, u generatorima itd., u upravljanju mrežom. Dakle, mi ćemo dobiti pristup jednom potpuno novom svetu, potpuno nove tehnologije. Hoćemo li znati šta s tim da uradimo? To je problem. Znači, ovde se sada radi o tome da se Srbija brzo osposobi da zaista koristi tu priliku, da zna šta hoće, da to na najbolji mogući način upotrebi. Dobro. Juče su, dakle, o ovom sporazumu komentarisala ga i ministarka energetike, ali i ministar spoljnih poslova Marko Đurić, kao i pomoćnik državnog sekretara za energetiku Jeffrey Pyatt, koji kaže, najvažnija stvar je da je investicija Srbije kao kupca u projektu za tečni prirodni gas, reč o, dakle, diversifikaciji snabdevanja, u Aleksandropolisu Srbija je rezervisala 300 miliona kubika gasa. Najava je da američka gasna kompanija učestvuje sa 25% kao partner u tom projektu. Znači, s jedne strane, to nije mnogo gasa. Nama ne rešava, kako da kažem, ne rešava nam problem, niti rešava tu zavisnost. Na drugoj strani, Amerikanci ne mogu tu sad nešto mnogo ni da zarade. Da li je tu važniji zapravo trend, odnosno namera Srbije da se učini što manje zavisno? Ima tu još važnih momenta. Znači, jedna stvar je, dolazimo u priliku da vidimo kako funkcioniše moderna tehnologija za transport gasa. Vidimo kako funkcioniše tehnologija tečnog gasa. O tome je ovde bilo jako mnogo nagađanja, iluzija i tako dalje. Ovde je sad prilika da naši stručnjaci to vide iz prve ruke. I dolazimo u situaciju da se suočimo sa velikim, rastućim, prekomorskim tržištem gasa. Toga do sada nije bilo. Čak i sa tako malim udelom, opet se dolazi u situaciju da se te informacije vide, koriste i tako dalje. A imamo li mi alternativu ruskome gasu? Ako imamo u vidu da Dušan Bajatović kaže mi kupujemo po povlašćenoj cijeni 2 milijarde kubika. Još milijarda nam treba da bismo bili potpuno sigurni. A da su naši zapravo dogovoreni poslovi reda veličine 700 miliona kubika. Slušajte, taj problem stoji ovde već 20 i koju godinu. Srbija gas ne koristi efikasno. Znači, naši sistemi daljinskog grejanja, sistemi individualnog grejanja kućama, korišćenje gasa u industriji koja opet
prevashodno za nisko temperaturno grejenje. To nije najekonomičnija upotreba gasa. I po svemu sudeći bi se domaćim resursima i energetskom efikasnošću potpuno isključila potreba za uvozom, bilo koje gasa. Tako da, tu mogu da pomognu najmodernije tehnologije. Dobro. To je sasvim drugi pristup nego što je, evo sad, Ja pokušavam samo da čujem odgovor, imamo li mi alternativu i ako je imamo, kad, koliko vremena još bi trebalo da proteče, pa da mi Srbija može da kaže mi više nismo zavisni samo od ruskog gasa, nego uvozom, znači, sa različitih strana. Slušajte, ne radi se o uvozu, radi se o korišćenju domaćih resursa kako treba. I konačno, ako se nešto uvozi, da se to nešto koristi najefikasnije moguće. Mi, to nije slučaj. Znači, mi ono što bi se uvezlo i naravno uvoz tečnog gasa po svojim karakteristikama nudi prilike za mnogo veću efikasnost. Jako je veliki ekonomski gubitak ako vi kupujete tečni gas, a onda ga koristite na način kako mi koristimo gas. Znači, tu postoji ozbiljna ekonomija u kvalitetu energije. Dobro. Ovaj sporazum dotakao se litijuma. To smo isto čuli i isti je bio sagovornik, dakle Pajat, koji kaže sporazum se fokusira i na mineralni aspekt. Šta bi bio interes Amerike? A čuli smo različite izjave da je to jedna velika šansa za Srbiju i tako dalje. Šta bi bio interes Amerike da se kopa litijum u Srbiji? Da, to je sad opet pitanje širokih geostrateških i geopolitičkih interesa. U suštini, ovde se radi o tome da ako će se Srbija razvijati ekonomski, mi imamo neki rast nacionalnog proizvoda i tako dalje, no međutim, održivi rast, povećana zaposlenost, ajde da kažemo sa nekim većim platama, što bi ljudi voleli da vide, svakako podrazumeva dramatično povećanje raspoložive električne energije za industriju. To se sa ovim postojećim kapacitetima ne može postići. Taj litijum, ako će se on zaista koristiti, ako će tu biti ceo jedan, da kažem, lanac proizvodnje do, ne znam, baterija, automobila, energetskih uređaja nekih i tako dalje, sve to zahteva energiju. I na svakom koraku se suočavate sa prilikom da primenite prosečnu ili pak najbolju tehnologiju. Dobro. Zašto ovaj dokument nije javan? Je li to vama jasno? Verovatno administrativno pitanje, ali dokument će biti javan, pretpostavljam, vrlo brzo. Dobro. I za kraj bih volala da prokomentarišem nešto što je u stvari vaša, da prokomentarišete ili objasnite nešto što ste vi govorili u svojim ranijim intervjuima, a da ne pogrešim, citirat ću vas. Sadašnje stanje u energetici Srbije suočava se sa fizičkim, političkim, pravnim i komercijalnim ograničenjima koje ga čine potpuno neodrživim već u srednjem roku, što znači od 3 do 5 godina. Da. Vi zapravo kao da najavljujete kolaps. Pa ne kolaps, ali svakako jednu degradaciju sigurnosti snabdevanja. Znači, mi već imamo situaciju koja ne garantuje apsolutnu sigurnost snabdevanja na koju smo, recimo, navikli 15-ak ili 10-ak godina ili 5 godina unazad. Dakle, svakako, objekti koji su stari 40-50 godina ne daju onaj stepen sigurnosti koji su davali kad su bili 20 godina stari. Govorite o čemu? O termoelektranama, toplanama, znači ključnim, najznačajnijim objektima. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je, ja se ne bih bavio sada političkim pitanjima snabdevanja gasom, ali je činjenica da se sva infrastruktura nalazi u ratnoj zoni, da je sva ta infrastruktura izložena potrebi rezervnih delova, održavanja, maziva, svega onoga što čini sigurnost snabdevanja i da jednostavno niko ne može da tvrdi da je to apsolutno osigurano ovog trenutka. Mi ne znamo kako će se rat
političke okolnosti dalje razvijati, šta će se dešavati u svemu tome i valjalo bi se spremiti za najgoru situaciju. Jer vi to vidite da naše vlasti rade? Očigledno se radi nešto. Znači, mi svakako imamo to podzemno skladište i tako dalje, ali moje viđenje stvari je da su potrebni mnogo krupniji iskoraci u pogledu energetske efikasnosti, boljeg strukturiranja sistema i daleko neuporedivo bolje korišćenje raspoloživih domaćih resursa kojih ima. Hvala vam što ste bili gost našeg programa. Za naš program govorio je energetski ekspert Aleksandar Kovačević.